Ćao svima, ako ste dopali, like, subscribe, pevaću pesmu FIFA 17. Pa da počnemo. Šalim se, neću ništa, pa mi tu kurac. Pozdrav svima ljudi i muđe ovde, dobrodošli u novi video. Došli ste tu, kliknuli ste na klip, spremni ste da odgledate malo FIFA. Ja sam uključio Ultimate Team, šalim se, nisam još. Upalio sam ga već jednom da vidim šta ću dobijem od igrača i u pekovima, dobio sam go kurac, ništa nisam dobio. Tako da, prijatelji, sada imamo neke bronzane igrače tamo, malo ćemo da rasporedimo. Šta je ovo? Knowledge. Kaže, u storu imamo my packs, imamo još jedan pack u storu. Single draft token, ovo je draft token, okej. Sad ćemo dobijemo draft token. Wow, dobio sam draft token, jebote. Super, cool, kako se sećam, nevjerovatno, hvala ti Bože. Moj tim vam izgleda otprilike ovako. Imamo tu najbolje igrače na celom svetu, kao što je, na primjer, Nishimura. Vidite ovog, ljudi. 78 chemistry imamo. Jel mi treba više? Jebeš Ronaldo, jebeš Mesija. Ovo je to, ljudi. Spremni smo da idemo da odigramo jednu utakmicu. Tako, ajmo da igramo jednu utakmicu, imamo što možemo raditi s ovim timom u prvoj, to je 10. diviziji. Op, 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 op. Ajde bre, mamu vam je. Evo. Zovem se Napoli AC, brat. Saram su mene. Dresići. Pa ko će da razlikuje ovo jebom mater? Me neko bre jebe, bre više. Sada ću im da uzem neki beo dres, jebam mu ja mater više. Ou, pičku materinu, ne mogu ni da igram. Sve dresovi tamni! Daj mi neki da razlikujem! Gle, sve tamni dresovi, jebo mater! Daj mi ovaj beo oću, beo dres oću, beo! Ajde, jebote moj otac. Jao, me neko... Evo ga. Ne, vrati nazad, no ne! Vrati nazad! E, tako se razlikujemo. Odakle mu već zlatne karte jebale ga u usta? Me neko sere više koji kurac. Odakle mu devrr? Jel mu ovo devrr? Nemam pojma. Ima dva strajkera po 77 ocena. Prvi game sezone, ljudi. Spreman sam da pobedim. Najiskrenije, spreman sam da pobedim. Nisam siguran u sebe, a spreman sam da pobedim. Spreman sam da prihvatim taj... onaj pritisak posle pobjede, ono kad te svi napadaju. Opa, vidi me šta znam, vidi me. Dole mu daj, tako je, bravo, ajmo gore sad. Evo ga, vidim ga. Tako je, prebaci mu tam. Juka, kisi kralj, ljubite brat. Ajmo dole malo sad, a? Malo ćemo dole, malo ćemo gore. Malo ćemo da mu bacimo, malo gol. Jo, oči te jebem. Usta. E, možda je čuvate, molim vas. Sudije, kon, nemoj mu dozvoliš. Nemoj sad. Jao, golman 60 nešto ocena, sunce ti poljubim, vi kak je? Maneken, zamislite kad mi ovaj što igra vingera, što mi igra krilo, ima 60 nešto pace. Nije 50 nešto ima. Sad nemoj da mu dozvoliš, sad mu uzmi, viš kako može, viš kako može kad se malo potrudiš, malo motivacije ti treba! Ne dozvoljavajte im ljudi da se miču, gaj. Šta padaš ko pička neka? E, će dodaš? Gaj, će šutiraš, pa kog ima da šutira, jebem ga u nogu da ga jebem tu što će šutira. Šta je sad ovo? Beloti će šutira, jebote on. Jao, eto zašto sam ja izgubio 20 sekundi života, da ovaj prebaci preko gola. Ajde ljudi, ovo je prva utakmica, mora da, nemoj molim te da mi bude tamo rekord 0-0-1. Molim vas. Ali ako primim prvi gol u ovoj utakmici, to jest u FIFA Ultimate Team, molim te Bože da ne bude neki kancerogeni. Ajmo sad, vidim te gore. E, viš kako može, evo ga, Kelly Evans. Evans, Kelly Evans. Molim vas ljudi, mada. Mada, nema nada. Sunce ti poljubim u piču. Evo ga, viš kako sam ga našao. E viš gdje sam ga našao. Evo ga, tu je. Jao, sušu ti poljubim. Ajde sad. Ajde, tu sam te čekao. Evo ga, e viš kako može. Op, zajebo sam ga. Op, evo ga, gol, molim te sudija, kon, dozvoli mi. Jebote, život, koji kurac. Ne, nećeš to da mi radiš. Kakav nabac, prijatelj. Molim vas, pipno je mrežo, ali sa spoljne strane. Jel ima neko da se ubaci ovdje, nema niko, a? Ajmo, idemo dodavanje polako, ali sigurno. Pa kako ti to dodavanje, izješ mi pičku? Evo ga. Jao, bre, odakle mu... O, ovaj ima crnce, bre, u timu. Ljudi, ja ovo ne mogu da izdržim. Opa. O, gol! Ideš u pičku materinu Hiroshima, ovaj Narashumi, kako se zove. Jebote, život, malo falta da gol. Ajmo, jedan šut odavde. Opa, sam te zajebao, sad op.
Op! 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 Pa ti se čudi, pa te bojata! Eto, polo vreme, prijatelj. 0-0 je prvom pogledu. Prva moja utakmica i Lik ima 5 šuteva, jel. A ja imam 3 šuteva, 1 na target, a on, nema, a on ima 0 na target. Jači je possession. Morat ću da ubacim neke bolji igrače. Bravo, viš kako može. E viš kako može. E vidiš, kako može, jebote život, kakvo dodavljanje ovo bilo. Uzmi mu, bravo, bravo majstore. Tako je, vidi kako može, bravo. Bum, ja. Ajde bre. Ajde, vidi ga. Tu sam ga našao. Lepo dodavanje, briljantno dodavanje. Briljanti dijamanti. Ajmo malo finte, ajmo malo finte. Op, malo finte. I šut gol. Juuu, Donnarumma. I jao, sad će primim gol, primim gol! I rekao sam da ne bude kancerogeni gol! I na kraj primim ovo govno od gola. Pišam se u život moj da se pišam, ne zaslužujem ni da imam ovu Fifu. Tačno sam znao da je prvi gol u Fifi. Dobio sam ga, kukurac sam ga dobio. Jebote, moj otac, šta se bacate, ležite... Ko da ste modeli, pozirate! Ajde ljudi, neko da mu uzme loptu, molim vas. Koji vam je kurac bre, šta čovjek prolazi, gledajte ovo, gledajte. Jao! Jao! Eto je vidite, e Vega Maradona lično mi dao gol. Bolje sljedeći put, ja ću, ne brinite se, ja ću sljedeći put sam na sebi da dam gol, pošto ne zaslužujem da ovako dobar igrač meni daje golove. Pa što se vraćaš nazad, vratili te da Bog da, da zapališ! Jebote Diaz, ajde tebra, Argentina, ajmo, Maradona! Oj, povređeni, povredili ti se da Bog da! Sad ti našto se povrediš! O, evo ga, ljubi brat! Evo ga! Penal! Gol! Jebete me usta! Evo ga, znao sam da je De Vrij. Stefan De Vrij. Šta se desilo, bre? A idi u kurac za penal! Ne mogu šutirat. Ti šutiraš. Evo, to čim. Ja, Bože, hvala ti! Hvala ti! Ja, hvala tebi, tata! Evo, čemu je? Polomio si mi stolicu. Alo, ljudi, ti mu se zove garaža, ću izgubim od garaže. Pa bar da si kuhinja, jebem te usta. To, jebi me usta, daj mi ga. Hvala Bogu. Ajmo, tako je, oću napad sad. Tako je, ajmo. Dole, gore, faul. Sudija kon! Ajmo, odmah, ajmo sad, opa, evo ga pro... Što si sugasio, gasilite da Bog da, što si sugasio? Ne dozvoli mu da prođe. Nemojte ko magneti da Bog da. Ajmo. Jao, evo ga Nagasaki! Ajde trči Nagasaki, jebem tu nogu! Pa kako uzimate, jao, Kevin De Bruyne, gle! Nema šanse, će izgubim ovu utakmicu ko budala neka. Pazite šta sam vam rekao. Aj sad, Nagasaki, nije ovo Nagasaki, ovo je Nikolas onaj. Jao, bože, što me smota. Ajde da te jebem sad. Opa, vidi ga, Šone. Ovaj se bukvalno zove Šone, ljudi. Evo ga Šone, ljudi. Šone! Idemo Šone, ajmo Šone. Jao, Šone! Tebra! I on sad radi finte, u 90. minut radiš finte. Jao, ovaj moj golman. Jao, majko milo, ovaj moj golman nije normalan. Evo ga, kao sve u redu ljudi, kao izvode se me napoje. Ajde bre! Gledajmo. Vata moj golman. Bravo kralju. Izgubio sam. 402 kojnica sam dobio. Ovako, trebao bi mi neki igrač za desno krilo, pošto ovaj Šone ima 59 pace. Ajmo da nađemo nekog grma. Ovaj bronzani košta 4.500 kojnica. Pa šta je bro ovo, jel imam nekog? Nemam nikog. Ja imam Hamesa Rodrigueza, nisam ga ni koristio.
Ništa, u sljedećoj epizodi će koristimo Hamesa Rodriguez, za sad sam se izjebao. Ljudi, hvala vam svima što ste pogledali ovaj klip, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, share i subscribe, ja sam baš uživao danas. Peace.